I na cekularu bila, ušao mi tovar na klade, drva. Da. Sve s njih bi rezala na cekularu. Ne znam, nija te su svašta. Ja nju da uzmem za ruku, mene njezna mati uzme za rame i ne da. Men. A moj Amidžić uzeo nju, bili jaki ljudi ovako koji ja, samo ovako za ramena uzeli, priklopljata je hitili i oni odošli nizdje mi je ostalo sa punicom. Vrijednog domaćina Haru ste već upoznali, ali nam je ostala pričica koju smo zabilježili sa njegovom voljenom družicom Timom. Kroz ranije objavljenu priču mogli ste saznati da je domaćin Haro jako vrijedan, a otkrio nam je i nekoliko zanimljivih detalja iz njihovog života kao jedan prirodan lik. Ali poslušajte i sami u novom nastavku njihove zanimljive priče. I znate ono kad ne može sve da stane u jednu priču, ne znam koliko se sjećate priče iz Grivica kod Banovića o vrijednom domaćinu Muharemu, mi ćemo danas upoznati i njegovu suprugu, pa smo odlučili da to budu dvije zasebne priče. Svakako u nastavku očekujemo onako da ću saznati malo više o njihovom životu, o tome kako su se upoznali i slično. Muharema ima bujruva, je li tako? Ima, to ste ima. Rekli, ima. Samo i supruga naprijed. Čeka. Ima, ima. Odlično, samo hajde, naprijed. Jedva čekam da i nju upoznam. Hajde, samo izvolite. O, domaćice, ima li bujruma? Ima, hvala vam mnogo. Ja sam Dijana. Ja sam Fatima. Drago mi je. I vi imate neki nadimak, jeli? Ja, kako? Tima. Tima. Evo i vaš Muharem ima nadimak. Ja, njega niko ne zna po Muharemu. A vas kao Fatima znaju? Slabo. Slabo? Ja. Kako to tako s nadimcima zanimljivo? Kolega će malo nas snimit pa će onda da sjedne kad mi završimo. E, koji ćeš to? Može kisela. Eto vidim da ima. Imamo ja. Oženjili smo, mnogo je pričao. Mnogo smo pričali. Kaže, pitam ja Muharema, je li supruga tako pričalica kao vi? Kaže, nije. Da jes, ne bi mogli, kaže. Ko bi me slušao? Znači, pričalica je on u vašem ovdje. On je glavni. Glavni? Ja. Aha, uglavnom kažu supruga je glavna. Nije, nije, on je glavni. Znači, Muharem glavni. A kaže, mnogo vrijedan je. Evo, sve što nam ispričao, što smo vidjeli, ja, mašala. Tako je. Sve, znači, ste stekli, zajedno radili. Sve. Malo prije nam je ispričao kako vas zovne sa njive, vi dođete. Ja. To tako, i vi ste, znači, radili. Oj, nema šta ni jesam. Da. I na cekularu bila, ušao mi tovarila klade, drva. Da. Sve s njih bi rezala na cekularu. Ne znam, nija te su svašta. Znači, uporedo ga pratili u korak. Ja, znači, ste, on mene... Šta onda, naravno, on vas, vi njega, ja, znači, sve zajedno. Ja, imali goveda, imali... Puno nam bilo govida, sam junao to, dvije krave, dvoj telodi, sve sam ja to do njega hronim. Kako se to sve prije stizalo? Eto, stiglo se. Imaš djecu, imaš da u kući malo pospremiš ručak, napraviš na njivu i opet oko stoki. Ja ostanem ujutru i ispečam nam kahu ako je on kod kući. Da. Pečam kahu i popijem, ja pijem kahu s njima tam, kuhom pečem. Mm-hmm. I ispečam doručak i ručak i hajmo. Ponesemo, ako ćemo jest, na njih vihajmo. Da. A ako ću ja sama, on iđe i dalje na drugo mjesto, ja sama iđem i dok mogu rodim, onda kući. Eto. I onda aj u košaru, aj onda, aj onda. I sve tako ja. Bivalo. A nije mi ispričao Muharem kako ste se upoznali. Nisam, ajde rekao nešto da i vas pitam. Mrsko je meni to pričao. Ja ti kazat. Hajde. Išli mi u Mehtep. Da? Imali smo 10 godina. Ovdje ona dolaze iz Podgorja u Mehtep. Aha. I mi smo malo tu se švrljali. Malo kasnije, bili djeca. Ja, kasnije smo mi se to upoznali kako smo rasli, tako i ona je živjela u Podgorju, a ja sam ovdje u Grivicama. I ja sam išao, imao sam ja cura u Tulovićima i u Trštenci. I navečer ja krenem u Tulovice pa u Trštencu, u selo Banovice i dođem kod nje u 11. U noći. Da. I s njom počnem pričati, ačkovala se s prozora i šta. Da, da, da. I tako smo išli jednu godinu dana i tako. I došlo vrijeme da se oženimo, a nije baš došlo vrijeme, nego će nju mati da uda drugom čovjeku, mm-hmm. Momku. Ona neće. A imen žao. I ja se s njom dogovorim.
da se uzmemo u petak na večer. Bilo veselje vam u Čifluku u petak, a bilo jedno veselje u Bakovićima isto u petak. Ona je tamo ošla u Bakoviće na veselje i nema naroda, tamo malo vam bilo bolje, naš naroda, i oni su došli vam u Čifluk na veselje. Su došla ona sa drugaricama. I sad moji, ja zazvao svatove. I sad oni viču, Haro, nećemo ići njoj kući, valja otići u Podgore pa se vraća, sad zamisli da ideš jednom stazom ovako pa se vraćaš nazad 4 km, nećemo ići, evo da li ćemo mi nju uzeti. I mi smo nju uzeli, potegli iz Čifluka. Znači sa sjela. S veselja. Ja, veselja. Sa veselje. A imao ja, Rametli, Amičića, dva, oba dva su umrli. Nećemo kaj Haro ići gore, mi ćemo nju evo za potegnuti. A imaju je mati tu, nije bila kod kuće, nego došla od druge sa šćeri, tu na veselju. I ona, to se sad švrlja, priča se, hoće se Haro ženit i potegnuti imu. I ona čula, ta moja punica Rametli. Da. I hoće nju da uzme za ruku i da iđu tamo, imala ona neku familiju i ona nećedne. I umra ako oni pođu kući, hajmo kaj kući, mi vičem, ja njoj vičem. Nećemo ići gore, vi će ona, nemoj odlada kaj kući, a na Anu, ona će ostati, doći ona. I mi samo išli jedno 100 metara i ja nju da uzmem za ruku, mene njezna mati uzme za rame i ne dao, men. A moj Amičić uzeo nju, bili jaki ljudi ovako koji ja, samo ovako za ramena uzeli, prikoplata je hitili i oni odošli i nizdje mi je ostao sa punicom. Mene punica drži za ruku. A oni mladu ukrali vaze. A oni ukrali mladu i odošli ni zažito, ni zboraniju, jesen bila. Kad punca viđe, ona, znaš, Nena, ona ode, ja ostaš njom, ona mene pusti, ja za njima i tako smo mi došli i oženili se i živimo. Nije, pomirila se s tim što ste... Nije odmah. Tri mjeseca se nije pomirila. Zamjerila vam. Ja. A zašto ste bili... Da ja odim, sela me drugu. I to je bilo 20. Kažete, nisam bio povolj, jel? Ja. Nekoga drugog. Nisam ja bio povolj, bio sam ja Lola. Pa zato možda. Pa je. A mladi bio 17 godina, a meni 16. Pa rano. Kao? Nije rano i za podne. Nije rano i za podne. 16 godina, 65. godine 20. augusta i sad živimo, evo hvala Bogu, 57 godina. Mašala. I još da nam je živit koliko Bog čedne. Tako je. A da budemo zdravi. I rodila mi petero djece. Dvoje umrlo, troje živo. Imam šćerku u Americi, bili smo u Americi, ja i ona 3 mjeseca. A, mašala. Šći, čovjek ju i dva sina njezna je snana, jedno dvoje unučadi njezni. Naša promunčad. Kad ste išli u Ameriku? 2013. je otišli i došli 2014. Da. Bili smo 3 mjeseca. Lijepo bila Amerika mi, lijepa, dobra, velika. Želju ispunio svoju, prije sam volio, vikao sam i govorio sam da mi otiću u Ameriku, da vidim šta je Amerika i vidio sam. I tam sam hodao s kamionima, po Americi, 3-4 države sam išao, vidio sam šta je i dobro. Kako ste tamo uspjeli da vozite se kamionom? Nisam ja vozio, ja sam išao s kamionom. Pa da, ja, išao ja saputnik. Ja. Da. Morali ste da obiđete, jel tako? Jo, niste mogli to da propustite? Kako je Amerika je čudo bolan, morao se. To je nešto, to ne mere se ispričat. Et kako je. Veoma zanimljiv vam život bome bio. Ja. Jest. I baš ste se našli. I dobro sam živio. Od 82. godine mi idemo na more. Da? Od 82. 84. sam kupio zemlju dolje, napravio kuću, 86. imao borili kuću na moru. Hrvati. Da. Ne Hrvati, komunisti. E sad ponovo pravi moj sin kuću na tom placu. Sad s papirima, sad se radi dok. Da. A kada ste zadnji put bili vas dvoje zajedno na moru? Na moru? Da. Prošle godine. Pa. Samo 4 godine rata nismo išli. Pa nije vas poremetlo ni ovo sa kuću. Imam i Jaran, Anto Dokić, imam i vikendicu dole do mog placa i men dao ključevi, kod mene svi sa ključevi. Ja to koristim. Imam Nikolu Peća iz Turle, prijatelja. On ima vikendicu ispod mene. Razumiju mi še? Da. Samo rata nijesmo išli na mor. Ono sve od 82. godine, svake godine, ja i moja žena, dok su bila djeca mala, svi su išli. Da.
I sad pravimo, ako Bog da, sinu, kuću. Pravi se. Da. Ljudi rade, majster. Eto tako. Još ja sjedem u kola Mercedes, jednog crvenog, odim na more, meni je 74 godine. Sam odim i vratim se za dan. Sam vozim, niko mi ne treba. Mogu raditi, mogu voziti, zdrav sam. Šta još? Svašta. Mogu raditi, zdrav sam. Evo se sam išao onome gastrologu Midatu. I pregledao me sve, viče, Haro, imaš eroziju želdaca, nema lijeka, a ne mere se perisat. To je strugan želdac. Znaš, ko koža. Da, da. Ko peškir kad se izmene. Ja ne vičem, doktore, ja samo, vaši lijekovi ne pomažu ništa. Pijem ja njih, ali ne pomažu mi. Samo mi pomaže soda, bikarbona. Pa viče, koliko piješ, ako svaki dan jednu kašku od supe, ujutru popijem i to mi pomogne tako. Viče, neće ti naškoditi, ali nije dobro da je piješ. Ja znam zašto on viče, zato što je to jeftino. Ne trošim ni ove lijekove. I dan danas, od 2011. do danas pijem mjesečno kilu sode, kilu sode. Znači, Muharebe, vi već 11 godina konzumirate po kilogram sode. 11 godina. Da. Mjesečno po kilogram. Mjesečno. I pijem skoro svaki mjesec jednu kutiju Brufema od 400 miligrama. Evo ovaj Brufem. 30 komada. Da. Od 94. To protiv bolova, a šta? I preladi. Da. Protiv upave zglobova, protiv bolova. Ja kad se umorim danas. Da. Ja popijem jedan Brufen, za dva sata ja ustajem, idem radit. Ja bio ko da sam bio u banji. To vi možda kada dođete na onu popodnevnu dremku odmah. Tako je, ako sam umoran i bole me mišići, znaju me bol mišići te stvari. Popijem po jednu ovu tabletu, kad sam dobro prehlađen popijem po dvije. Kad sam dobro prehlađen, popijem 8 komada za 24 sata, dozvoljeno. Da, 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 da. Dozvoljeno. I kad malo ozrejem, onda siđem na jednu. Ovo je lijek najbolji za čovjeka. Kada bole leđa, bole zglobovi, bole mišići. Nije za glavu, je za zub, kad boli zub. Za glavu nije isprobano, znači nije. Ništa kod glavobolje ne pomaže. Kod glavobolje samo pomaže pare. Ništa drugo. A šta ovaj kod nas koji svaki dan skoro imamo glavobolju, ne možeš nam onda na... E, on ima slab možda vid ili nema para. Ovo ti je moje iskustvo. Ja vozio kamione. Da. Terenski kamion, radionu. Mene boli glava svaki dan ujutro 10 do... I ja išao doktorima i oni meni dadnu tableta, ne pomaže mi. Kad ja primijetio, ja u vožnji da ja ne vidim iz suprotnog pravca kad neko ide u kamionu, ne mogu prepoznati. I došli gore oni optičari, ja odem naočare sebi naručim, ja počeo nositi naočare kod nas na Bešinu. Da, u Lužniku. Da, da. Kako sam počeo nositi naočare, kafetina nisam popio još. Evo ima, sad je 22. od 96. Kafetina ne pijem nikako. Ako nosim, no, a bio mi slab vid, bolila me glava. I moram se naprezat. Znaš, da, da, da vidim i tako. Da. I ja više ne pijem kafetina. Ne boli mi glava. Eto, eto. Neko je stigao. Šta mislite, je li sin? Znači, ne, ovako nekako njegovo vrijeme da stigao. Ja, da. A da vas pitam još samo onako Timo, za vaše navike, kako počnete dan, s obzirom da je on većinu vremena čini mi se vani, radi nešto. Ja. Ali ujutru možda, je li kafa prvo, ja. Pa on izađe. Supa za... i onda izađe. Supa obavezno. Ja, obavezno malo... supa. Da se malo prizaloga i do ja. Doručka možda... I on tam radi dokle more i onda dođe da doručku jemo i opet ode. Opet za svojim poslom. Ja, dok je evak lijepo vrijeme. A kad je ružno, u sobi smo zajedno. Šta se radi kad ste u sobi? Da li se nekad gleda? Gleda on televizor, da. Obavezno politiku. A on to... A onda nađe i vas.
Znači, politika je mi, pa Boga mi nekako, mi vas odmorimo, oni vas umore. Razveselite me vi. Da. Ovaj, izvorna. Da. Tata Brada, ima nekad onaj Avdić, onaj, kako ime? Fenomen. Nije. Isto snima. Ima onaj katolik, onaj Oliver. Da, ima mnogo danas. Gledam vas. Ljubira naših kolega. Internet me najviše interesuje, bez interneta ne mogu. Vi volite da se informišete, da ste u toku, što se dešava. U svijetu šta se dešava. Ali evo kažete, ne sikirate se, kako ostati mu na ovo sve što danas se dešava i što nam prenosi, kako? Znaš kako ću ti kazati, imun sam zato što znam kako je stanje u nas. Da? Recimo, ja imam troje goveda različiti, recimo, krava, ovca i konj. Da. I nije troje kad je u jednoj grupi. Neko mora da vlada ili neko smeta, a u nas je to tako u našoj Bosni i Hercegovini. Konj je malo ljuči, krava je malo blaža, ovca je nemoćna i onda se oni nekako zgrne i ščučure se u jedan čošak i prinoće, pa sutra opet, tako ja to gledam. Mm-hmm. Nije u nas normalno, ali normalno je. Ja kažem, teško i onome, ona je lopov, ona je harsus ili hedefsus i hoće svi na jednog, svi trojica protiv trojici. Oni su svi trojica protiv trojici. Ne mogu nikako dva da se spare, ako su dva se našla, ona je treći večer, eno i se udružili. Mm-hmm. Ja to razumim. Da. A ja samo vjerujem, znaš šta vjerujem, u prirodu, u Boga i hvala Bogu što je neko nemoćan, ne mere nam ništa, nema rata. Ne mere. Ovo sad što radi Rusija tamo, ona je sila, jer tu se ja malo razblažim i nisam, ne nerviram, neka se žena nervira, vidi ovoga, nemoj stani, bo on mora, njega je Bog dao. Vas to pogađa više, jel? Ja. Ne, znaš, neke stvari ne mere da skonta. Da, ja to vidim široko. Ma mi to drugačije doživim. Ja, onako, znate što sam zaboravila pitam? Kada ste rekli nakon 3 mjeseca da se majka pomirila s tom odlukom vašom, ja, da vi budete ubrali. Kako je to izgledalo? To pomirenje s majkom, odlazak prvi do nje ili ona vama napokon došla? Išla ja na sud najprije s njime. Na lekaru. Da. Morala ići lekaru, ljekarsku, što sam mlada. Aha. I onda odemo oba dvoje na sud, ja, a morala i ona doći. I ja, hajde, rekao da se pomirimo, ja pošla nju da zagrlim, ne dao. Ne dao seb doći. I ode ona kući, mi kući. I kroz nekoliko otišu sve kar, jel? Ja, malo ću. I gor na... Dogovorili se za mir. Ja. Aha. I jed, pošle smo onda otišli i pomirili se. Nakon toga je prešla nekako preko toga, shvatila i vidjela možda da se vi lijepo živite, da ste uspijevate. A još da pitam, kada ste se udali i došli ovdje, je li bilo u zajednici, evo sad spominjete njegovog babu, je li bilo puno ili... Nije, samo mi djever bio i on i babo, sveka. Njiha dvojca i jo... I bobo, ja. A kako ste se privikli s obzirom da ste bili mladi, od mladi ste udali 16 godina? Jedva. Viče, imam sve kar, oni koni išli rodili, a joj mlada, viče, snao skuoj nam danas prugu. I ja ovako njeg gledam. Viče, šta me gledaš? Rekao, bobo, ja on umijem skuha prugu. Nisam, u nas je mati kuhala i brinula se hranom. I tako da, on viče, nemoj, haj, ja ću skuhati, nama sad moć peći. I tako je bilo. Kad pošle, ja ne mogu kukuruzi. Rekao, bobo, ja ne mogu, je svaki dan prvo. Ne merem. No šta je viče, onda se slabo živjelo, kad smo mi, slabo se imalo. Viče, ti se snao kuoj malu pogaču, a ti nama prvo, a u mene će djević, snao malo veću i odreću. I
on ne voli prvo. I tako smo, eto. I snaha se sve naučila, ja, tako? Kad se hoće, ja, sve se nauči, sve tu. Sve, kasnije došlo, ja, na svoje, ja, vjerujem. A evo, znači, svekrvu niste zapamtili. Aha. Zapamtila sam je živu, ali nije živjela s njima. Aha, aha, aha. Vi ste bili tu mlada, domaćica, ja, u toj kući. Ženio se u njega otac, dok sam ja došla dva put, jel da? Ja. Imao on i polubrata u Poljicu. I tako je oženio i pošlje mladu, mlađa od njeg baš nije... 19 godina. Ona nam je bila... A ona je bila ko matina. I danas da oni mi je žao. Ko mati, kud god odeš, ne imaš brige za kuću i za djecu. Da, da, da. Et, kako znači, ne radi se o godinama, nego kad, ja, si insan i, ja, insan si. Ja. Tako. Pričaju kako si bila u zatvoru u Foči. Kako u zatvoru, Timo? Ne znam, kaži ti. Što u zatvoru, Timo? Ja radio špedici, natovario ja konzerve za zatvor u Foči. Da. I ona večer, hoću ja s tobom, hajde reko. I mi došli u... Nije štjela je da odbijem djete. Zajma, ja, ja to i ne verujem ga odbit nikom. Da, da, da. I mače, a večer, hajde ti znao s njime, a ja ću njega ostaviti. Pa kako ćeš ako imao i ovo djeca trojati? Ne sekiraj se, hajde i oću i govedaj sve. I još njim tam. I došao s kamionom, dženom. U Rogatici, mi došli u Rogatici. Aj ti sad. Ja njoj vičem, rekao, sad ćemo mi Timo u Foču, istovar trobu, ali u zator moraš biti, rekao, u kamionu, ne smiješ se javiti. Išterat će ga na merhova. Ja. I ja nju ovaj, u kamion, gor u krevet, ja imao dva kreveta u kamionu, znaš. Mm-hmm. I ona legne u krevet. Ja navučem store, ja niđem s kamionom, imaš li koga u kabini, ne, ja nikog, sam ja. I 4 sata, oni su istovarali kamion, ona je bila u zatvoru. Aaaa, tako znači, a kako on zezza, to ja, bi se moglo... Kad smo izlišli, rekao, eto žena, ti si bila u zatvoru 4 sata. Išli smo svakdje, išla je sa mnom svuda. Išli smo... Nema gdje nismo išli. Volili smo i na Učevljane, i na koride, i na koncerte. I... Lijepo smo živjeli, imao sam para dosta. Rodio sam. Da, da, da. Rodio sam. I tako nije bilo problema. A bio sam i Lola, išao sam kad je djeca mala bila, ja sam bio na selu, glavni igrač. Evo Lola, Lola, priznaj da je, ja, bio, ja, Lola. Jo, pa i ono znao. Koga ću te, viće kože sa mnom. Rekao je sam. Kaže, ja sam bio Lola, ali nisam ja, nikad, ja, izdu. To je dobro, ja, rekao. Ja, jesam, ja. A mati me je štjela da ostavim 4 djece, da ga ostavim. Nema ona mene ilo da vrati se. A kuću gore imao brato, imao njegova djeca, ja ne mogu ostaviti djeci. A. To je zato njega abigenisala od početka, jel da? Ja. Ovo, pobio se na Lola. Ja se nisam bojao, ja sam ulazio u ljudi, ja kad uniđem u sjelo, prije se pilo. Da, da, kad uniđem u sjelo, ljudi se raskućuju da ja sjedim. Nije me se niko bojio, nisam se ja koga bojio. Ali vas se možda jesu plašili ili su vas nisam niko ja bio, poštovali, da? Ali nisam ja bio zao čovjek. Ba da, ali opet, znači... Ovo sam bio figura, ja sam bio 140 kila. Sila sam ja bio, koji danas, razumiš? Zato ti kažem, bilo je sve i sada, kad negdje odem, sad ću kazati još jednu priču. Kažite, možete. Nemoj više, sad ću ti kazati, nemoj kaj uzima pol kile, kaj uzim 20 deka, kad iđem u sjelo negdje. Da? Pa 20 deka, 2 marke, a pol kile 5 maraka, za 3 marke da ja sjedem za vrata. Za 3 marke. Da, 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 razlike, da. A ja kad nosim pol kile, kaj šećer, sok, kad ulazim na vrata, svako se raskućuje, viče, ajde Haro, evo gor sjedi. A da sam donio 20 deka... Pročelja, evo. Pročelja, a kad ja donesem 20 deka, svako za vidu kesu. 20 deka, kaj je jeboga, 20 deka. A što ti ne vičeš jeboga 20 deka? Ma ne, ja sam takav, ja ne dam sebe. Ja ne mogu, čuj, Dijana, ne mogu ja tebe pored ko sebe, ja sam ja. A to je, kakav si ti? Da, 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 svako drugi, svoje zna, tako, naravno. Tako, ali ja hoću da idem svakće. S obrazom. I više. I više od obraza. Tako, kad čovjek domaćin, a tako je kad pričam, zna, neću nikoga da uvrijedim. Ja sam pio, ja sam znao popit 2 litre rakije i ja nikog ne uvrijedim. 2 litre rakije i dođem kući s kolima.
nikoga ne uvrijedim. Ako ne mogu, znao mi se desi da se izujem, prit kolima je turing, obuću pod kola, ja legnem u kola, neću voziti. I to sam radio. Znali ste opet za neke te granice, šta se ne smije? Samo red, nikad nikoga uvrijedio nisam, nisam šćeo, niti mi je to obraz dozvoljavao. Da. Ja se vama moram zahvaliti što ste vi nama, nas primili u vaš dom, što ste pričali o vašem životu sa nama. Hvala vam mnogo i nasmijali smo se i uživali i hama napravili dvije emisije. Ljudi, ovo mora ići u dvije emisije. Kolega Čarobnjak će nešto napraviti. Mnogo mi se umorio jer je cijelo vrijeme stojao i držao kameru. Sad će nek sjedi, nek odmori. Hvala vam puno, Muhareme, što ste pristali da pričate. Sam ja šta vama dužan? Ništa dužan. Ma kako, lijepa riječ, posjeta nam govoriti. Ovo će svi je gledat. Pa hoće. Pa jo, ovo će svi je gledat. Pa i treba da gleda. Pa naravno. Možda kažem još nešto. Kažite. Narode, zaboravite krizu, radite. Zaboravite bolesti, radite. Morate raditi da bi živili. Moramo raditi da ova država se izdigne. Nemojte ići vani, kogod ode vani, zaprko se. Ja nisam nikad ću ići vani da radim u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj, Tesla. Zato što mogu ovdje zaraditi. A vidio sam, oni tam više rade nego ovdje u nas, naši. Naši da rade ko oni što odu u Njemačku, ko mora ustati ujutru u 6, nema zakasniti. I radi danas do 4, do 5. I zaradit će 2000 eura, 1000 eura je stan i hrana je 500-600 eura i njoj će ostati 300 eura, to je 600 maraka more. Evo će zaraditi na mlijeku, na paradajzu, na papriki i živi u svojoj. A svi koji odu, žude da se vrate u Bosnu, da dođu malo u Bosnu. Da li na godišnji, da li na odmor. Kad ostaju u penziju, kad dođe, ja bi išao u Bosnu. Da. Ne treba ići tamo. Nema nas, malo je ovdje. Bosna je puna hljeba. Teče Krivaja, teče Bosna, teče Drina, sve čista voda, teče Neretva, teče Vrbas, teče Una, teče Sava. Samo vodu da mi prodajemo, samo vodu da je pakujemo. Teče naša Oskova, Gostelja, Spreča, Tinja, sve to čista voda. Joj, pa mi 100 miliona vode uvezemo, bolam. Mi ne znamo vodu naliti u flašu prodati i pit svoju vodu. Zašto? Nećemo. Hoćemo da nam neko komanduje. Umjesto sam sebe. Ja sam sebe sad ustavim, vi ćete sad otići. Ja ću i za vas možda popi kavu, možda ću jesti i odo raditi. Vi opet za poslom, da. Pa nema, ako ne radim. Hoćemo popi kavu svi. Hoćemo. Ja, pili smo sad gore kod komšinice i komšije. Pa hoćemo li jest malo? Ma hvala vam, siti smo. U mene Dijana žena napravila. Pa što ste da praviš? Makar po batak napojite. Makar po batak, pa nije to mi, ja kad bih pojela batak tu i bi. Nego da ja odjavim pa da mi nastavimo. Ajde, evo. Ono, pričat. Pa pričalica je, priznao je da je pričalica, bome timo. Dragi naši, puno pozdrava vam šaljemo ovdje iz, ja zaboravim. Od Hare. Od Hare, ali kako se je ono? Grivice i kod batak. Velike selame i pozdrave, drago mi je što ste pratili i ovu emisiju, svako dobro vam želimo i toliko od mene. Ćao. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.